Sve je više sela koja postaju turističke destinacije. Mnogima je zato teško da odaberu gde da provedu odmor. Zato smo mi tu da vam pomognemo. Emisija Lepše od Pariza otkriće vam koja seoska domaćinstva da posetite ako želite da iskusite pravi život našeg seljaka, opustite se u prirodi i uživate u dobroj hrani. Prikazat ćemo vam gde možete otići ako vas zanima aktivan odmor, a gde ako želite više da saznate o bogatoj istoriji i kulturi naših krajeva. Dobrodošli u Lepše od Pariza, emisiju posvećenu seoskom turizmu. Ekipa emisije Lepše od Pariza je nedavno bila gost seosko-turističkog domaćinstva Krivac na istoimenom brdu, na obali Dunava kod Sremskih Karlovaca. Domaćica Ivana Mišković sa svojom decom i saradnicima jedna je od retkih u Srbiji koja primenjuje ideje održivog razvoja u ruralnom turizmu i odgovornog upravljanja otpadom, primenom reciklaže i ponovne upotrebe predmeta i namirnica. Njihovo delovanje smo doživjeli kao svojevrsni podvig i imali potrebu da značaj priče o njihovoj ruralnoj turističkoj ponudi proširimo na 2 epizode. U prošloj epizodi započeli smo druženje šarmantnim dočekom domaćice Ivane i njene ćerke Nine, koje je pratilo nesvakidašnje posluženje dobrodošlice. Predstavili smo smeštaj na brdu sa pogledom na Dunav, koji pripada korenima seoskog turizma, jer gosti ovde borave u istom prostoru gde žive i domaćini. Započeli smo priču o izuzetnoj gastronomskoj ponudi, gde se namirnice nabavljaju od lokalnih proizvođača i gde saradnik domaćinstva, kuvar Đuro Sandić, sprema gljivaš, jedinstveni gastronomski specijalitet domaćinstva Krivac. I uživali smo u društvu i vinima Nataše Veselinović, saradnice naših domaćina i vlasnice vinarije Benišek Veselinović. Današnju epizodu započinjemo šetnjom kroz istorijski centar Sremskih Karlovaca, a imamo čast da su nam naši mladi Krivci, maturantkinje čuvene Karlovačke gimnazije, vodiči. Nina, Anja, recite nam šta nas sve ovde okružuje? Pa evo, iza nas je Bogoslovija, sa naše leve strane se nalazi Patrijaršija i malo iza je Saborna crkva Svetog Nikole. U blizini je i vaša gimnazija. Tako je. Recite nam nešto o njenoj tradiciji. Gimnazija je osnovana 1791. godine. Ona je najstarija srpska gimnazija i danas je jezička gimnazija. Imamo 8 smerova, to jest 8 jezika se uče. Mene Karlovci svaki put fasciniraju. Koliko vama kao mladim osobama koje ovde uče i žive znači kultura i istorija ovog mesta? Pa znači, mislim, zadivimo se, to je drugačije drugim ljudima koji ovde ne dolaze tako često kao i mi. Mi smo ovde naviknuti, svaki dan viđamo ovo, ali kada smo krenuli, kada smo prvi put došli ovde, jeste bilo drugačije. Da li je to neko poštovanje i svesnost o tome koliko smo bogati kao narod? Prelepo je ovde stvarno i onako kad prolazimo i sa društvom, stvarno su divna sećanja. Privilegija je ići ovde u školu. A u srcu Karlovaca je čuvena česma, za koju se vezuje jedna romantična legenda. Pa ima više legendi, ali ona koja se nekako najviše prepričava je da ako mlada devojka pije vode sa ove česme, da će se ta devojka vratiti u Karlovce i da će se ovde udati. Ja sam lično upoznala sigurno više od 10 žena kojima se to zapravo i desilo. Između ostalog i nas dve. I nas dve smo pile vode sa 4 lava, ne znajući da ćemo ostatak života provesti u ovom divnom mestu. Nataša, po česmi se i vaš restoran zove 4 lava.
Evo, tu nam je restoran. Istoimeni. Istoimeni, da. Restoran, da kažem, domaći, isključivo domaće kuhinje. Znači da je primat, znači baš na lokalni proizvod. I isto povezujemo lokalne male proizvođače. A restoran postoji od 1700. godine. Neprekidno radi. Neprekidno radi, da. I atmosfera je vrlo slična. Jest. Tako da ako ste željni vojvođanske atmosfere, tamburaša, tamburaši su vikendom, je li tako? Petkom i subotom. Petkom i subotom uveče su tamburaši, domaća kuhinja, karlovačka vina, karlovačke rakije i obavezan kuglov. To je kolač koji se u Karlovcima tradicionalno pravi od doba Austro-Ugarske. Imamo i festival kuglofa koji se održava poslednjeg vikenda u maju svake godine i svakako je velika preporuka da posetite Karlovce u tom periodu. A što se tiče same fontane, ona je ovde sagrađena 1799. godine, kada je u Karlovcima izgrađen prvi vodovod. Tako da kada je gradski vodovod došao u Karlovce, fontana je postavljena i od tada se nalazi na ovom mestu. Više puta je renovirana i tokom leta radi, eto sad, čekamo da proradi svaki dan. Dragi gledaoci, čuli ste, pa razmislite malo i više cenite ko smo i šta smo. Koliko je ovo dragoceno! Više generacija žena posvećeno uživaju u ručnom vezu. Nataša, pa kakva je ovo radionica i blagodet kod vas? Ovo se ne dešava svaki dan, znači to je jedna srećna okolnost. Da je sa nama naša draga Sara. Saro, dobar dan. Dobar dan. Koja je povezala, da kažem, umetnike karlovačke i dovodi ih ovde kod nas. Trenutno je radionica u toku. Znači, ovo su deca koja, evo, neka već znaju da rade, radila su ranije, ali uglavnom ovo je prvi put njihov dodir sa vezom. A tu je naša draga Višnja. Dobar dan i vama. Dobar dan. Koja je, da kažem, eto, glavna u tome, pa ne znam ako ona nešto može da nam kaže o čemu se radi i o kakvim radovima je reč. Višnja, kako funkcioniše ovaj kreativni kutak? Ja se bavim proizvodnjom, u stvari ja se bavim ceo svoj život sa tim. To je moj životni put. A sa obukom, edukacijom, evo, radim celu ovu zimu, odlučila sam. Mislim da sam došla u te godine kad mogu da podelim to moje znanje i šteta bi bilo da deca ne nauče da rade. Imam jako veliku želju da ih naučim i želim da ostavim neki trag iza sebe. Evo imamo ovde jednu devojčicu koja mi je malo pre rekla da ona želi da bude dizajner i da želi da to radi i da ona je sretna što to radi. I eto, i ja sam sretna odmah. Puno vam je srce. Jana je isto posvećeni član radionica. Koliko ti ovo znači? Pa, iskreno, puno mi znači. Ja jako ovo volim da radim, zato i radim. Da li se ponosiš kad napraviš nešto? Naravno. O da, imamo mi tu nekih Janinih radova koje je ona radila zimus i gde se ona učila i ja sam je malo prepohvalila, to su jako lepi. Evo, bio je Petlić prvi koji je bio i ona je danas meni donela da mi pokaže da ga je kući završila. Eto tako. Saro, reci nam, ovo je jedna od aktivnosti, ali se na radionicama radi još svašta nešto. Kao što je Nataša spomenula, nekako smo se ujedinile, valjda dobra volja. Ja iz struke, pošto dugo radim s decom, pedagog sam, nemam talenat, ali imam talenat da prepoznam talente i osnovna ideja mi je da povežem starije generacije sa mlađima, da nekako se napravi baš ta spona i nit. Tako da sam zajedno sa Natašom, zajedno smo odlučile zapravo da ovo bude prostor koji spaja sve ove talente, gde imamo neki možda i dalji i veći cilj što se tiče turizma i nekih tako širih priča. Isto tako to su vajari karlovački, dakle da se bavimo svim tim nekim ručnim, suštim, manualnim veštinama gde ćemo da budemo radno angažovani, a i da nasledimo tu tradiciju. Meni je predivna priča jer baka Draga, njena unuka je Jovana Lazić sa kojom sam ja prvi put počela da radim sa decom. 2014. i evo sad je Jovana u Engleskoj, a baka Draga je tu da je od meni, Višnjina saradnica. Jeste, moja saradnica, ja se izvinjavam sad što ulazim u reč, ali se i izvinjavam što nisam spomenula moju baka Dragu, jer ona je moja desna ruka i ja gde god idem želim da ona bude pored mene.
zbog svojih godina, zbog svoje dobrote i zbog svog znanja. Gospođo draga, čini mi se da vam i ime i više nego odgovara. Da vam kažem nešto, ja imam 85 godina. Hvala Bogu, zdrava sam i mogu da se druži sa nama. Da se družim i da pokažem koliko mogu deci. Da oni budu još bolji. Hvala vam puno. Hvala. Hvala vam. Molim jedan aplauz za ove dame. Putevima reciklaže sa domaćicom Ivanom su nas odveli i do čuvene gostione kod 4 lava u samom centru Sremskih Karlovaca. A jeste bili vredni? Ste mi Izvolite. nakupili, hvala. Šta je to? Ovo su flašice koje koristimo u domaćinstvu Krivac za pakovanje začina i sirćeta. Kako pravimo sirće? Sirće pravimo tako što ne dozvoljavamo da se vino, čak i ako se pokvari, odnosno ako uskiste, ne damo da se baci, ne dozvoljavamo bacanje, nego ga prikupljamo od karlovačkih vinara, aromatizujemo ga raznim sirupima od voća ili nekog začinskog i lekovitog bilja i pravimo fantastično sirće za salatu i za sose, za neke dresinge. Tako da to pakujemo u ovo, a u ove zelene pakujemo paradajz, kuvani paradajz. Videli smo da ste onaj začin nosili u istoj takvoj bočici. Tako je, znači kružna ekonomija. Jest. Nema bacanja. I ništa se ne baci. Jest. Trudimo se da eto To što na manje lici. frljamo našu lokalnu zajednicu. Sada idemo nazad u domaćinstvo da ih napunimo. Ovo ćemo da napunimo, da, ovo ćemo oprati, skinut ćemo Da. nalepnice i napunit ćemo sa nekim od začina, a ove flašice sirćetom ili već paradajz sokom ili nekim možda sirupom. Nekim sokom pravili smo. Tu su maturantkinje da pomogu. Tako je. Hajmo u Krivac. Ajde. Sada smo na radionici pakovanja naših proizvoda u ambalažu koju smo uzeli u restoranu. Ovo što sada trenutno Nina puni je citrusna so, odnosno morska so aromatizovana korom pomoranđe. Ona se koristi kao začin za salate, za piletine, za paste i neka ovako malo blaže jela. Može i za ribu. Pakovat ćemo paradajz sok. A šta to Anja radi? Anja ispisuje nalepnice. Naše nalepnice su sve uniformisane, izgledaju isto i dizajnirane kao naš logo, tako da, pošto imamo jako puno različitih proizvoda u malim količinama, onda ne štampamo nalepnice kao što bi to industrijski bilo da je uvek isti proizvod, nego moramo to ručno da ispisujemo. Od nekog proizvoda prosto imamo tako 3-4 flašice. U stvari, svedočimo procesu brendiranja domaćinstva. Tržište to posle prepozna. Jeste, vrlo je bitna. Mi koristimo u tom brendiranju zelene boje jer smo okrenuti ka prirodi, ili toj reciklaži. Mislim, nije to sad ništa tako specijalno. Sami smo dizajnirali logo, ali on sadrži neki kao venac lišća na sebi, tako da nam je to onako malo podsjeća na prirodu. Imate i krojačicu. Evo, Iskra sada seče staru kravatu. Znači, ovo je sada jedna ideja kako možete kod kuće da iskoristite prosto nešto što vam više ne treba. Ovo je jedna stara kravata od koje ćemo napraviti dekoraciju za flašicu od soka. Izabrali smo zelenu kravatu da bi bila kontrast u boji ovom crvenom paradajzu. Sad će ona to lepo da osmisli kako će to da atraktivno izgleda. Bitno je, i pošto se naš krajnji proizvod zapravo prodaje kao suvenir, kao poklon ili najčešće se kupuje kao poklon nekome ko voli da kuva i ko voli da jede. Tako da to treba da bude onako malo atraktivnije kada to dobije, da bude wow. Sjajno! Imamo problem, jedan mali, uslovno rečeno problem sa tim našim dekoracijama, jer one budu jako slatke i onda je ljudima žao da to pokvare i da raspakuju. I meni bi bilo žao. Nego mene zanima kako vi, devojke, doživljavate sve ove aktivnosti. Jeste i druženje, i zanimljivo je i pomoći mami i uživamo i ovde u prirodi. Šta kažu drugarice? Pa ništa, mi volimo, dolazimo i kod Nina i pogotovo ovde u Karlovce, blizu nam je i škole i eto, u prirodi, pa eto, kad smo već tu da pomognemo malo. Ovo je i sjajan način da se utroši kreativna energija. Tako je, da. Naprimer, šta ste sve pravile do sada? Slikali smo kecelje i tako onda smo se družile i malo zabavljale. Oblačile su kecelje i napravile su kao foto session
kao modni neki, pravile su fotografije za... Bile su i manekenke, a Iskra je se bavi fotografijom, onda je ona slikala, one su se menjale su kecelje i oblačile. Na polici pored su ukusni suveniri. A šta je to na štandu? Ovo su naši proizvodi koji nastaju kao ideja za ponovnu upotrebu odeće koju više ne koristimo. Tako da staru košulju, na primjer, možete da iskoristite tako što ćete napraviti jednu interesantnu kecelju. Stare farmerice ili neku džins jaknu možete da iskoristite da napravite ceger. Ceger za pijacu ili običnu torbu za plažu ili nešto slično. Ovde imamo od jedne stare zimske jakne napravljen ovako jedan duboki ranac u koji možete da se spakujete za ceo vikend da negde otputujete. Tako da sve se može iskoristiti i sve su to zapravo resursi kojima raspolažemo, ali vrlo često neodgovorno raspolažemo. Znači, bacamo i ono što bi moglo da se iskoristi. Nije svako zainteresovan da se time bavi i da tome razmišlja i da na to troši svoje vreme, ali ima ljudi koji to žele. Pa eto, naša neka misija, ideja je da samo malo ih podstaknemo, da znaju da nisu sami u tome, da i drugi to rade i da od toga može čak i da se napravi neki manji biznis. Đuro, iskrčkali su se luk i šargarepa. Lagano, mora na laganu vatru, ali tu smo. Sad ide krompir. Na kockice. Na kockice. A veličina? Veličina trešnje. Dobro. Tako kažu. To je merna jedinica. Dobro se izmeša. I sad... Krompiru manje treba. Čim krene malo da krčka, dodajemo sušene pečurke, da bi one pokupile malo arome iz ulja i sve ostalo. I onda ide... One su spremne i na stolu. Koje sve vrste imate? Imamo crne trube, lisičarke, vrganje i ima ovde, ovo je kraljevska bukovača. Jer ove sveže pečurke, one daju volumen i sve, a primetit ćete kasnije kad budete jeli da je skoro sav ukus odavde. I od, naravno, od instant luka. Znači one, pošto su suve, malo se... Zdrobe. Malo se izmrve iz strune da ne budu... Jer zna da bude nekada, ako ostane veće parče, da bude žilavo, ali nije ni to strašno. Nećemo staviti sve ovo odavde. Ne preterali, ali ćemo ove crne trube, one su fantastične, one imaju jako lepu aromu, njih ćemo malo probrati. E sad, slabosti televizije. Krivo mi je što gledaoci neće osetiti miris. Moraju da dođu da probaju. Neki izvole. Evo, bukvalno kako ste rekli. Kreću mirisi da se šire. Ma, milina. Divota. Ništa, Đuro, vidimo se za trpezom. Vidimo se. A ovako izgleda plasman recikliranih kreacija na karlovačkom tržištu u čuvenoj vinoteci u srcu Karlovaca. Ivana, predstavite nam ko je sa nama. Nalazimo se u vinoteci vinarije Verus Kiš. Sa nama je Snežana. Dobar dan. Domaćica ove kuće. Koja ovde dočekuje turiste u Karlovcima svakodnevno i ovo je mesto na koje turisti koji posećuju Karlovce mogu na jednom mestu, u centru mesta, da kupe suvenire, poklone, vino, kuglofe, sireve sa Fruške gore i druge proizvode koje će nam Snežana predstaviti. Što se tiče našeg seoskog domaćinstva, ekološka ambalaža za vinske flaše, čokolade i druge poklone se može ovde kupiti, tako da ako neko želi da obraduje svog prijatelja ili neku drugu dragu osobu poklonom iz ove vinarije, može i ekološki da je upakuje u naše reciklirane ambalaže. Snežana, vi ste ovde sakupili the best of, što bi se reklo. Apsolutno, tako je. Pa prvo moram da kažem da je ovo najstariji wine shop, jel tako, ili vam vinoteka, da kažemo na srpskom, tako je. I eto, tim dugogodišnjim radom došli smo na ideje da bi svaka ova boca vina trebala da ima i nekog svog vernog pratioca, pa su tako ušli prvo u priču sirevi, kitnikez,
kuglofi koje je zapravo tradicija Sremskih Karlovaca, piti bermet i jesti kuglov. Umeđu vremenu, eto, dolaze čokolade u program, tako, naših proizvođača iz Srbije. I potom stiže Ivana, koja nudi svoje proizvode od recikliranog materijala, što je opet naišlo na jedan lep odziv, jer dosta ljudi danas praktikuje da to ne bude najlon kesa. Raduju se tome, pogotovo kad vide ovako neki dizajn da ima džep, pa ima posebno mesto ili ovako neke trešnje, višnjice. Ove ideje za pakovanje boca su odlične, jer tu malo izlazimo iz tog nekog svakodnevnog pakovanja boce, tako je. Tako da ima divan odziv. Nama je drago što sarađujemo sa Ivanom i nadamo se da će ona i dalje da nam pravi ovakva iznenađenja za lakši rad. Doći ćemo uskoro. Dobrodošli. Dobrodošli. U shopping. Tako, hvala. Ja sam odmah bacio oko na ova 2 bokala. Naš serijal već ima ozbiljan broj epizoda, ali nismo imali ovako specifično domaćinstvo. Danas smo dobili prave lekcije iz održivog razvoja i benefita reciklaže, a sve je počelo sa vilom koja je stara više od pola veka. Vila je sazidana 1959. godine. Sagradio ju je Miroljub Jeftović, on je bio u to vreme direktor televizije Beograd. Bio je lingvista i književnik. I njegova zasluga je zapravo ta što u bivšoj Jugoslaviji na svim televizijama strani filmovi i emisije nisu bili sinhronizovani nego titlovani. Taj projekat se zvao Opismenjavanje naroda putem televizije. I mi dan danas osjećamo pozitivne posledice, odnosno benefite tog njegovog projekta koji je u saradnji sa Titom sproveo. U kom trenutku ste vi kupili vilu? Pošto je gospodin Miroljub već je bio u nekim poznim godinama, imao je preko 85 godina kada je odlučio da proda ovu svoju vikendicu koja mu je bila neki beg iz urbanog Beograda gde je pisao knjige, tačno ispod ove lipe gde mi sedimo je navodno napisao knjigu o lekovitom bilju. I ja sam, kada smo mi od njega kupili ovu vilu, ona nije izgledala uopšte ni približno ovako, zato što je, pošto nije mogao o njoj da brine, već je bio u godinama i on je prepustio vilu na čuvanje jednoj romskoj porodici koja je zapravo brinula o deponiji koja se nalazila tada preko puta. On kao veliki ljubitelj prirode nije želeo više ovde da dolazi kada se u njegovom odsustvu ta deponija zapravo i otvorila. I kada smo mi ovu kuću kupili, ovde je u tom momentu stanovalo 27 osoba u ovoj kući na nekih možda 80 kvadrata tada. Interesantno je da je 11 dece rođeno u ovoj kući. Kada smo je mi kupili i počeli da je preuređujemo, osjećali smo stalno potrebu da se vratimo prirodi i da nekako poštujemo tu njegovu ljubav prema prirodi. A inače, neka moja navika je oduvek bila da gledam da se svi resursi kojima raspolažemo maksimalno iskoriste. Tako da nekako prosto kroz neko, prvo u početku pravljenje džemova, pravljenje nekih sirupa i sokova je preraslo malo, otišlo malo dalje. Tako da ono što nam je osnovno u poslu je ta ugostiteljska delatnost, boravak sa gostima, život sa gostima u krajnjoj liniji. Očuvanje tradicije, pre svega gastronomske tradicije Vojvodine, taj neki moj deo koji se odnosi na održivi razvoj, odnosno umanjenje otpada, pokrenula sam tu priču da to što pravimo nikako ne kupujemo novu ambalažu, nego koristimo nešto što nekom drugom ne treba. Tako da zatvaramo jedan ceo krug, videli ste kako to sve izgleda. Pravimo zapravo neku kružnu ekonomiju. Naš krajnji proizvod je suvenir, prehrambeni, jedan gastronomski suvenir Vojvodine i Sremskih Karlovaca koji ima ekološku komponentu, znači upakovanje, ukrašenje na ekološki način. Glavna stvar uspešnog seoskog turizma su prisni odnosi između domaćina i gosta. Ivana, koliko je to vama blisko i da li vam se često dešava? Dešava se, da. Dešava se taj dublji kontakt. Ostajemo u kontaktu sa većinom naših gostiju, a što je možda ovako neobično da imali smo goste stvarno iz drugih krajeva planete sa kojima smo ostali u kontaktu. Imali smo goste iz Indije s kojima se dan danas preko društvenih mreža tako čujemo. Imali smo goste naravno koji nam se vraćaju i koji preporučuju svojim prijateljima. Sam taj boravak gostiju kod nas ako je malo duži, ako oni ovde noće i provedu s nama 2-3 dana, stvarno ako sa dosta ljudi se sprijateljimo,
To su uglavnom ljudi koji su motivisani tim našim ekološkim radom. To su ljudi koji vole prirodu, koji stvarno žele da dođu negde, da znaju i da taj njihov boravak doprinosi našoj lokalnoj zajednici. Sjajno. Nina, da li vidiš sebe ovde u budućnosti? Pa iskreno i vidim sebe zato što želim da se bavim turizmom takođe kao moja mama. To želim da studiram, tako da mogla bi definitivno da naučim dosta ovde i za život da znam i dobra je praksa za to čim želim da se bavim. Dobar plan. A kad smo kod toga, kakvi su dalji planovi za domaćinstvo Krivac? Pa ja imam neke želje. To je da ovo postane jedan centar, ekološki edukativni centar. Da ovde dolaze ljudi koji se bave različitim vrstama, ne samo reciklaže, nego uopšte borbe za očuvanje prirode. Ovo može da bude edukativni centar, što već i jeste na neki način. Trenutno radimo mi sa manjim grupama te radionice, ali ovo može biti edukativni centar za neke letnje ekološke kampove. Ja bih voljela da ovo postane centar, da ovo bude mesto gde mogu ti ljudi da se okupe i da se neformalno druže i na taj način razmenjuju neke informacije, da se povezuju, da se ovde upoznaju i da posle ovo imaju neku saradnju. Mislim da je ovo prostor koji ima potencijal da postane jedno takvo mesto. Jedno mesto susreta ekoloških ideja. Seosko-turističko domaćinstvo Krivac biće glavni krivac za vaš apsolutni odmor, posle kog nećete želeti da se vratite u užurbanu svakodnevnicu. Savetujemo vam da ne propustite ovakav ugođaj. Da nazdravimo za ovu ekipu. Naravno. Živeli! Živeli! Ovo Karlovačko. Naravno. Na ukus se zna koje je. Mada je meni ovo gastro remek delo učini i zagolicalo i čulo mirisa. Ajde... Želite da probate? Nego šta? Još od kad se krčkao? Izvolite. Još malo suvi. To su činije za salatu, da, možete sami sipati salatu i začiniti po svom ukusu. Šta bismo preporučili za kupus salatu? Možda sos sa divljom naranđom. Sos sa divljom naranđom? Sos sa divljom naranđom i sirće od bundeve. Kakva je to divlja naranđa? Divlja naranđa je jedna specifična vrsta naranđe koja je zapravo divlja, kao što samo ime kaže. Ovo je ljuta naranđa i nju beremo u Dalmaciji. Nikad je nisam video. To je osnova za sve agrume. Znači, svi agrumi se na nju kaleme i limun i sve se na nju kaleme. Aha. Savršeno je okrugla. Da, nije onako pljosnata. Nekultivisana. Znači divlja. Tamo je sirće od bundeve. Molim te, dodaj mi. Hvala. Imamo i porukicu na ambalaži. Jeste. Kupovinom ovog proizvoda pomažete projekat odgovornog upravljanja otpadom i održivog razvoja turizma u Sremskim Karlovcima. I živeli maturanti Karlovačke gimnazije. Da dodamo to. Da. Bez njih ništa. Da sipam. Samo malo da prelijem salatu. Ovoga puta imam neopisivu tremu. Čini mi se da je i so pokupila arome. Miris. Baš nek mi upadne mrvica od divlje naranđe. Možda se desi neko čudo. Da malo promešam. Da li će neko da razbije ovu neprijatnu tišinu? Dramska, nije neprijatna. Dramska pauza. Ovo ću kašikom. Mislim da neću pogrešiti. Samo izvolite. Ne, samo napred. To se jede kašikom. Jedva čekamo da probate. Za ovaj trenutak fale fanfare. Đuro, ako ne bude valjalo, ja ću reda radi da kažem da nije loše. Prijetno. Biće popravni ako sad ne valja. Dođite nam opet. Đuro, nemam šta da kažem, osim da vam čestitam. Hvala lepo. Moje divljenje i naklon za šefa kuhinje. Hvala lepo, uživajte. Dame su seckale kupus, pa da ga pohvalimo. Dame su sekle kupus, tako je. On ide super uz gulaš, još uz ove začine. Trenutak iščekivanja pred prvi zalogaj. Ta divlja naranđa i to. Kao što sam i mislio. Osjeća se kupus, ali je s ovim začinima i solju potpuno druga priča. Dimenzija kupusa, da. Dopada mi se kako rezi od divlje naranđe, a u Karlovcima ne smemo da preskočimo kuglov. Ajde da probamo prvo ovaj mramorni, on bi trebao da ima jako lep presek. Interesantan.
Pridodaću tanjir. Može. Mislim da vam je tako lakše. Inače, brown boje, presek. Da, ovo je brown boje presek. Da, napunio ga je sa lešnicima i badenima. Baš je lep sa ovom purpurnom bojom. Hoćemo odmah da dodamo i ovaj drugi. Može, da. Od čega je? Ovo je limun. Ovaj kuglof je interesantan nama zato što je sočan. Kuglof je inače suvlji kolač, a ovaj je malo drugačiji zato što je sočan, mekan. Vidim, natopljen je. Jest, natopljen sirupom. Liči mi na koh. Pa nije baš toliko mek kao koh, je baš onako sunđerasta, ovo je ipak Suvi kolač, ali je drugačiji od... Nekako svežija verzija suvog kolača koja može da se dobije. Kakav je ovo magični prah? Prah je od maline, to je liofilizovana malina. Au, baš ste pomešali razne ukuse. Pa mi smo kreativni, pa volimo da se igramo. Sledeća je neka marakuja. Pa ne, to nije vojvođanski. Šalim se. Ljudi, devojke, vi ovde živite kao bogovi. Dođi mi da se preselim u Karlovce ili na Frušku goru. Dobrodošli. Karlovčani su inače vrlo gostoljubiv narod. Nisu mnogo zatvoreni kao što to obično bude u malim zajednicama. Vrlo lako se otvaraju ka novim sugrađanima i posetiocima, tako da je ovde vrlo prijatno doseliti se. Uverili smo se danas u to. Da. Nećemo više da otkrivamo recepte. Neka dođu gledaoci da istraže, a mi ćemo sada da ugasimo kamere i uživamo u ručku. Ajde. Da nazdravimo još jednom. Živeli! Ajde. Živeli. Domaćinstvo krivac. Kažu, uvek mora da bude neki krivac. Ponekad čak i za dobre, izuzetne stvari postoje krivci. A ja sam danas shvatio ko će biti krivac za svetlu budućnost seoskog turizma Srbije. Ivana, vi ste je ozbiljno ščepali i učite mlađe generacije tome. I ovaj kadar na kraju najbolje govori o tome koliko ste bogati sa ovom mladošću i koliko će Srbija biti bogata ako bude imala ovakve domaćine. Danas mi se desio jedan izvanredan spoj ukusa, mirisa i doživljaja. Odlazim sa najlepšim uspomenama na Karlovce i region. A vi, dragi gledaoci, razmislite pažljivo o tome što ste videli u ovoj emisiji, jer se u njoj kriju neka važna rešenja za iskušenja koja donose nova vremena. Do narednog susreta želimo vam svako dobro. Hvala vam što ste bili naši gosti. Nadamo se da ćemo vas uskoro ponovo ugostiti u Sremskim Karlovcima i ovde kod nas. Želimo vam sve najbolje. Hvala vam puno i drago nam je što posvećujete pažnju ruralnom turizmu, održivom razvoju i evo ove nove generacije. Nadamo se da će tako i da nastave. Da ova naša planeta bude čista. Vidimo se uskoro.